kuća, došla da došla na moj novi video. U ovom videu ću vam predstaviti moju anime porodicu. Na ovaj izazov me nije niko izazvao i baš zato ovo radim da ja izazovem neki youtuber koji su mi iskreno jedni od dražih. Pa da krenemo. Moj otac bi bio Ryuga. Zašto baš on? Zašto je pametan, jak, opasan i ako budem imala ikakvih problema, samo njemu kažem, on samo baci El Draga i eto, promašim. Moja mama bi bila Erza. Zašto baš Erza? Zato što je ona isto tako moćna, pametna i zna biti kao ja. U jednom trenutku može biti dobra, a može biti i zla. Moj brat bi bio Kaneki Ken. Zašto baš on? Pa eto, on je jedan od ljepših Naruto likova. Anime likova, izvinite. I mislim da bi se nas dvoje dobro složili, pošto smo skoro oba dvoje psihopate. Moja sestra bi bila Sara iz Princeza Sirena. I da odmah napomenem, Ryuga iz Beyblade, Erza iz Fairy Tail, Kaneki Tokyo Ghoul, Sara Princeza Sirene, Mermaid Melody. Zašto baš ona? Zato što ima predvan glas, zato što je starija od mene, zato što je sirena i zato što kad je zla, to se lako prepozna po njenoj crnoj kosi. I zašto je kosa tako duga i lijepa. Ja bi bila Naori Uchiha iz Naruta. Zašto baš Naori? Pa zato što imam leptire, su kao moji zaštitnici, ne znam baš. Iz Uchiha sam klana i prva i jedina sam žena sa Mangekyo Sharinganom. Mada možda će i Sarada aktivirati Mangekyo Sharingan, ali i dalje će ostati prva. Moj muž bio Itachi. Zašto Itachi? Baš kao što sam rekla u činjenicama o Akatsukiu, on je savršen ninja. Ne možeš šta reći o njemu. Iz Naruta također. Marik iz Yu-Gi-Oh! Zašto baš njega za sin? On bi mi bio sin. Zašto baš njega za sina? Psihopata je, nije normalan. Jako je moćan i jako je talentovan. Moja čerka bi bila Mira iz Fairy Tail. Zašto baš ona? Zašto je ona lijepa, pristojna i ne da na porodicu. Kao što je štitila Elfmana, iako je Elfman stariji od nje. I da, to je bilo to od moje anime porodice. Kanali koje ja izazvam su dva. To su Shikamaru Nara, pretplatite se njegov kanal, zato što dečko se jako trudi, ima 100 pretplatnika i odličan je sa AMV karakterima iz Naruta. Pretplatite se njegov kanal. A drugi je Mavaki. On se jako trudi, ima 294. Pomostam da dođe što prije do 300 pretplatnika. Njega izazvam. Ako pratite neko od ova dva kanala, recite im da sam ih izazavala i da ovo urade. To je bilo to od ovog videa na sljedećem. Bok! A sljedeći će biti jedno malo iznenađenje.